sedim ja jedan dan i žalim, kad čujem on meni kaže, Pera, meni nije bitan tvoj hardware, meni si bitna ti, to je svoj software. Svadba. Onda sutra sam zudala za njega, dala otkaz na ortopediji i postala sam domaćica, a Vojislav je radio kao glavni statističar u JAT-u. Joj, ma stvarno, prva godina braka nam je bila. Ja po ceo dan kod kuće sedim, čistim, sedim kuvam, sedim gledam turske serije, a onda on dođe s posla. Ja mu postavim da jede, on jede nemljacka, a posle toga odmara. A kad se odmori, u početku je bio odličan u krevetu. Solidan. Korektan. A taj njegov laptop, non stop u krilu, on programira čovek, a to čudo zrači i... Ovo je ovaj garderoba naše glumice Monike Romić. Ja sam njena garderoberka, sve je mokro kako se skinula. Nije htela da vam pokaže svoje noge do kraja. Predstava Život je loto. Monika, ti si se zakitila jednom lepom nagradom, a to je dobila si prvu nagradu na festivalu monodrame u Albani, u Albani. Gde? To je njihov, Korča se zove, to je njihov internacionalni festival monodrame i ja sam dobila nagradu za najbolju žensku ulogu na festivalu. Nije im smetalo to što psuješ, što bogoraš. Ništa, još sam igrala u katedrali. Wow! Da, igrala sam u katedrali, ima jedna ovaj fina mala scena. I ja kažem organizatoru, dobro, ti znaš šta ja sve radim u ovoj predstavi? On kaže, znam, ne brini, sve je u redu. Nedeljom smo išli u šetnju, pa u kafanicu na pivce i girice, a uveče... Uveče oko punjava loto tiket. Jedan, dva, tri, četiri, 37, 38, 39. To mu je bila večita kombinacija, pa već su svi znali. I komši i rodbina. 1, 2, 3, 4, 39, dvojna kombinacija. Mislim, meni je to malo zvučalo idiotski, ali kapiram, on je glavni statističar, on valjda zna bolje. Publika je fantastično reagovala, pozorište Carte Blanche u Zemunu je bilo puno do posljednjeg mesta. Ja sam zakasnila 2 minuta, tako da ću morati da dođem ponovo da gledam. Naravno. Bila si fantastična, tekst je odličan, ko je pisao? Tekst je pisao Vladimir Đurđević. Pozdravi ga, molim te, čestitaj u moje ime, meni se jako dopalo. Hoću, tekst je on pisao, doduše dosta smo i mi korigovale, moja rediteljka i ja. Ko je rediteljka? Rediteljka Bojana Lazić, divno smo radile, ja sam prezadovoljna. Ljubavi, on će danas tebi da odseče uši, a sutra će da te vodi na ćevap. Mislim, prosto takav je čovjek. Ali ajde, okej, probat ću da prolongiram te tvoje uši na jedno 15 dana, ajde, šetaj. Beki, Beki, obrija sam samo do pola, Beki! Pa pola si i čoveka, Boki, ajde. Šetaj! Korišćena je muzika, Pistolsi, Đorđe Marjanović na kraju, gde nađe onu pesmu? Jao, e vidi ovako, znači, ta pesma uopšte nije bila na premijeri. I ja sam gostovala 2 dana posle premijere kod Željka Stefanovića na Radio Beogradu. I on meni, pošto je on jako dobar poznavalac muzike, on meni pusti za kraj razgovora tu pesmu Ljubavi kocka. I kažem, čekaj, šta je ovo? I slušam reči i kažem, ne mogu da verujem, ovo se fantastično slaže u moju predstavu. I pozovem Vojkana Borisavljevića koji komponova i on mi dozvoli i ja ubacim u predstavu. Naknadno posle premijera. Također je bila i Stojina pesma i ja sam zapazila Stoju u publici, sada mi je pobegla. Da, jeste bila je, da. Ona mi isto vrlo rado dala. Jeste vas dve, kako se znate, kako znaš Stoju? Ne, mi se uopšte ne poznajemo, nego je nama u jednom trenutku palo na pamet da bi moglo da bude ta pesma njena. Ja sam je našla na Facebooku, to je njen fan page, pisala, odmah su mi odgovorili, odmah sam nazvala, rekla šta je u pitanju, oni su rekli naravno, mi poštujemo to što vi radite i dali su mi prava. 1, 2, 3, 4, 37, 38, 37. U
publici je takođe bio Zoran Janković, poznati producent. Šta to znači? Da će biti opet neka uloga u nekom novom projektu? Pa dobro, evo ovako, sva sreća da smo sarađivali. Ja sam sarađivala s Košutnjakom filmom jako lepo prošle godine kad smo radili seriju Jedne letnje noći i stvarno smo onako na obostrano zadovoljstvo smo imali saradnju, tako da se ja prosto nadam da će se to nastaviti, nema razloga da se ne nastavi. Divno. U publici je bila takođe Suzana Mančić. Ja ne znam šta me je sprečilo da reagujem kada si pitala. Koga je Lota još usrećio? Koga? Jel zna neko ovde nekoga koga je Lota usrećio? Da li zna? Evo. Ne kaže slobodno. Evo, ja sam ta. A ja, znaš, ja bi ti odgovorila. Ja bi ti rekla, to ti samo misliš da je to tako. Pa nema, naravno, taj ne postoji. Loto je opijum za narod. Ne zna se koga je više unesrećio. Da li one koji su dobijali ili večite gubitnike. Eto, želim ti puno sreće, želim ti još puno nagrada i puno priznanja, jer ovo je stvarno predstava koja to zaslužuje. Bila si odlična. Ja ti kažem 15 dana. Ima bude 15 dana. Ako me neko nije slušao, znači da muši nisu potrebne. A ja kad prijedim da neko muši nisu potrebne, meni se napasno jedu pihtije, razumeš? Ajde sad, skidaj šminku. Znate šta je ona radila? Jo, pogledajte vi na što ja ličim. Znači, ja sam ladno dala intervju sva ovo. I mokra ti je glava još uvek. Ona se polivala vodom. Da, da, da. Pa dobro sad. Ajde, suši kosu, sredi se. Iznervirala me švabica, morala sam da se... I Vojislav te iznervirao. Jo, koliko je mene Vojislav nervirao, ne mogu ti opisati. Ajde, čekamo tu u bifelu. Ljubim te. Ćao.